Evo, 20-ak minuta od Valjeva biciklom. Evo me kod istraživačke stanice Petnica. Ova Petnica je pokušaj skroman, ali značajan, da se u učenje srednjoškolaca, osnovnoškolaca, verovatno, unese nešto eksperimentalno, konkretnog. Pošto mi inače nismo baš to navikli da imamo nešto konkretno u nastavi. Ja mislim da je to zbog svesne ili nesvesne želje da deca budu gospoda, ali sva deca, makar ova koja idu u gimnaziju. Evo Petnica sa gornje strane. Lepo izgleda. Iza nje je šuma. A ne znam da li ima nekih većih dvorišta. Idemo da vidimo. Kugla koja se vrti u Petnici. Izgleda nekog ipak ima, ali vrlo malo dece. Nice. Paralelno sa tamo iza je Petnica, a ovo je put do pećine, s tim da je samo ovako. Nadam se da ne krije neko trnje. Sad ćemo da se spustimo. Sad malo. Opa. Ovom stazicom. Da se ipak ne osuđujem da vozim. Sad. Ima čak i bodljikave žice pored. Ja sam bilo lepo tu pasti. Ali ja sam se zaustavio na vreme. Iako je bilo raznih momenata tu. Kažu da je 300 metara do te pećine i ne bi trebalo sad da bude milion metara još. Sad ćemo da vidimo. Ali u svakom slučaju zanimljiva stazica, treba proći pred nje. Evo sad se sud približava u nekoj drugoj većoj stazi. Onda pozdrav! Samo malo. Pozdrav. Petnička pećina. Neka manja varijanta Dionisijevog uvala u Sirakuzi. Hajde uđemo malo. Sad sam došao na jednu najvišu tačku. Evo je Petnica ovde. I sad bi trebalo ovim putem, vidite da je to visina, doći do Dračića. I onda bi sve trebalo da bude spuštanje pored Graca, nazad do Valjeva. Da vidimo, možda treba prvo popeti na ono tamo brdo. Vidjet ćemo. Jedne farme kokošaka po svoj prilici. U dva velika hangara. Verovatno hiljade kokošaka koje ne vide ni sunca ni meseca nikad. Malo dalje, žao mi što nisam snimio ovce u jednom dvorištu pasu. E sad ovo drugo je dobro, ovo prvo. Znači gledamo ne može drugačije. A bilo bi dobro da može. I malo dalje u šumi. Uzgoj ovaca. Izgleda baš kakav bi trebao da bude. Jedna od rasadnica. Moraš na svakoj rasadnici da staneš i da ideš, da vidiš gde si na GPS-u. Jer nema nikakvog putokaza, naravno. Inače, ovo je naselje Belić, a zapravo je ono dole. I malo kad se još do njega dalje krene, može da dođe do Graca. I to će otprilike biti kraj. On tamo se već vidi Valjevo, verovatno. Hajde da vidimo. Mislim da sam blizu konjičkog kluba, nešto mi deluje da je ovo ispod konjički klub. Hajde vidimo. Malo sreće. Evo ga konjički klub. Pored reke Gradac. Hajde vidimo šta tu ima. Bilo je malo čupavo od ovde, ali na kraju smo došli, valjda može i da se produži samo odavde. Evo ga Gradac. Malo ćemo, siđemo posle. Evo ga, evo konja, konji su super,
Ovo prije je bilo. Evo su konji. Evo ga kravac. Ovdje ima i mala Ada izgleda. Ili su ovo... Na planu vozu u 5.35 je propao, evo sad je 5.21. Ali ja sam tek stigao do Graca. Kafić. Gradac. Vidite kako izgleda staza i Gradac. Navodno je to kratko, ne mora se nosi bicikla. Gradac, Donji tok. Ova ulica je zapravo, kao što vidite, šetalište. I zapravo je Valjevo dosta blizu. Svi Valjevčani ovo znaju, ali verovatno ovi drugi ne znaju. Možda bi trebalo to malo izreklamirati. Šta ti je sećanje? Ja sam mislio da ovaj most veći. A u stvari je malen mostić.